Bračni par Zoran i Slavica Mirković iz Krnjeva se bavi svaštarskom poljoprivrednom proizvodnjom, ratarstvom, voćarstvom, stočarstvom, ali je postao poznat širom Srbije po uzgoju ovaca Virtemberg rase. Mirkovići nemaju namenski izgrađen farmski objekat za ovce, ali zato imaju odličan kvalitet grla. Oni su za smeštaj ovaca adaptirali objekat u kome je Zoranov otac svojevremeno tovio svinje. A onda je došla ideja da se okušaju u gajanju ovaca. U trofejnoj sobi prepunoj pehara, dobijanih na mnogobrojnim izložbama i sajmovima, Slavica nam iznosi početke njihove ovčarske proizvodnje. Pa je ovako, mi smo 99. godine slučajno, pošto smo i ja i muž bili u radnom odnosu, onda smo slučajno došli do 5 komada grla Winterberg jaganjaca ženskih. Prvo smo mislili da nam to bude hobi, međutim vremenom nama se svidela ta rasa, ostavili smo, počeli smo da širimo, žensku jagnje smo ostavljali za nas, mušku smo prodavali i posle 2-3 godine, kad smo formili solidno stado, ja sam ostavila posao i posvetili smo se ovčarstvu. Rasi Virtemberg, koja je tada u to vreme bila jako malo zastupljena, mahom je to bio malo centralni deo, Vojvodina je u to vreme bila, znači, samo cigaja. Onda smo krenuli sa Novosadskim sajmom, do 2010. godine smo bili učesnici Novosadskog sajma, dobijali pehare koji se vide iza mene, medalje, diplome. Znači, pronašli smo sebe u tome da proizvodimo kvalitetna grla. S obzirom da vam je kvalitet na prvom mestu, kako nabavljate grla sa strane za takozvano osvežavanje krvi? Jako teško da vam kažem, jako teško se nalazimo, evo trenutno sad imamo, našli smo dva muška grla, to su mladi ovnići, znači od 50, jer mi obično mlade, volimo mlađe, znači da kupimo ovniće, da li to 40, 50, 60 kilograma i onda ih mi odnegujemo. Volimo da negujemo onako kako se nama svidi, jer mada izbjegavamo, znači, veće ovnove. Zašto ste odabrali baš ovu rasu i koje su njene osnovne karakteristike? Glavne karakteristike je što se one dva put godišnje jagnje, znači, odnosno, tri puta u dve godine, znači, ako računamo i onih prvih 5 meseci normalno kojih nose ovce. Inače, dobre su, jako su dobre majke, u principu, znači, blizne se, trojane se, jako su mlečne, lepo neguju jaganjci, znači njihovi jaganjci u 3 meseca dostižu kilažu gde su dvojke u pitanju, oko 40 kilograma, što je izuzetno dobro, uz malu dohranu, znači, i jako su zahvalne. Šta je još, imaju dobar procenat vune, meso im je fenomenalno, znači, neko čak kažu da je jedno od najboljih mesa za konzumiranje. Da li ste zadovoljni državnim subvencijama za... Subvencije dobijamo, ali ne redovno, subvencije kasne nekada i po godinu dana. Znači, dobija se 7.000 po grlu, ali to nije 7.000, kako se kaže 7.000, jer mi 1.000 dinara, znači, po grlu dajemo matičnoj službi, plus sad uvedeno je da 1.500 dinara se, znači, vadi krv za ovna koji mi plaćamo, navodno na 5 nekih bolesti. Ima tu gde je cena minđuša, zatim gde je cena pedigrea. Znači da tako nije to 7.000, nego to je dođe negde između oko 5.000, tako možemo da kažemo. Koliko ima zarade od ovaca? Da vam kažem iskreno, zarade ima da se solidno živi. Da se nešto puno bogati, ne. Uz ovo mora da se ima i dopunska neka delatnost, znači, jer da bi se mogla, eto, nekako da kažemo, malo nešto više sebi, porodici i sebi da priuštimo. Ali trenutno za čisto klanje, prodaju jaganjaca na klanje, nema neke velike zarade.
za proizvodnju, za kvalitet, odnosno za priplodna grla, ima zarade još uvek. Dok tako bude bilo i dok budu bile subvencije, ovčarstvo će se isplatiti u Srbiji. Kada se to ukine i kada budemo samo znači proizvodili jagnjad za klanje, koja je cena izuzetno niska, tada neće da se isplati i ja mislim da će tada možda ovčarstvo čak i da počne da se gasi. Da li planirate da povećavate broj ovaca u uzgoju ako je potražnja, kako kažete, za priplodnim grlima velika? Mi uvek dolazimo tu negde do 50 grla, jer mi nemamo uslove za, nemamo te pašnjake, znači za, to je u principu hrana, hranimo ih na jaslama. Ovo što vi vidite sad trenutno, ove, to su mlade, to je podmladak za ovu godinu, to su 15 mladih dviski kojima je ovan pušten pre jedno mesec i po dana. Znači dođemo do 50 komada i mi ih hranimo na jasle, ovo im dođe kao šetnja neka i imamo tu tri dela gde se šetaju sve ovce, jer nemamo ovde sve obradiva zemlja, nema pašnjaka, znači sva je hrana je na jaslama.